prste čekate. Ja ga vratiti na ruku neću. Vaše pomirenje za novu godinu. Da mi je zadnji muškarac. Kad se nikad ne bi udala, neću ga vratiti na ruku. Eto. Nikad. Ne moram se nikada udati za neku ko me maltretira i neću. Ne možete ništa da se žele. Bravo za tebe, bravo za te iskrije. Marija bi čutala na tome, sramota bi me bilo. Evo, ovo nam je prvi čak. Dva sata. Ne brinite, Anjo, budite srećni što sam raskinula veritbu zato što on nasilnik jedan ovde i debil koji ne poštuje ženu, koji staje u zaštitu ološa koji su mene ovde maltretirali u realiti i mučili. Staje na njihovu stranu, a eto im moj. Tako, budite srećni što sam slobodno sad ženu. Aha. Naći ćemo mi bolje ko će me veriti. Još bolje ko će me veriti. Doći će tvoj i Žižo, mi se ja. Tri puta sam se vjerila i sam... Što se ne ljutio na tebe? Povijem. Što? Pa što sam blio s njim? To govori koliko sam poželjna. Još četvrti put ćeš da se... Doći. Teo sam sušiš. Ne razumem, i dvajna plaće 100 dinara. Ne, ne. Hoće sušao sam ovdje. 30. Pripremila pokolne za veritu slobodno šari, ja ću da nosim, da budem lepa onim budućim udvaračima. Šta? Tako, e. Evo nekog zadnjika, vernika koji se neće matretirati. Vjerila sam vas. Ajde bre, reći bre, narod da je smrtnja bila koja bi je prava. Ljubim vas, ja sam njega iskreno vola, volim ga još, ali ću da ga prema. Voli me, kućinu me voli. To je sprnja, ljudi je bila za show serija. Vrijeme je lijek za sve, pa tako i za ovakve. Serija, devojka ne zna da glumi ni u seriji, ljudi, šta je vama? Uživjela se k'o da je prava veritva bila. Prava je bila. Nije dobro bila prava. Sprdnja bila, si normalna, si ti toliko praviš udaj. Za mene sprdnja nije bila, to govori o tebi. Sprdnja, svi se sprdali na polju, znaju sprdnja, jebote. Nije bila sprdnja. Sprdnja, jebote, otac lupite, jebo. Sprdnja. Za mene nije bila sprdnja. Gluma, znaš šta je gluma, sprdnja, ko drveta. Za mene sprdnja nije. Sprdnja, jebo. Za mene sprdnja nije bila, evo vidite narod. Evo kako on priča, Miki. Evo neka kum kaže. Vrta vozbija, dobra guma. Ja je rekao, ćeš, budi mi verna dok, ovaj, zakrenje, budi mi verna do kraja zadruge. Ti kapiraš reči koje si mi izgovorio, debilu. Ostra sam moju armiju dokaz da sam imala posle sa hoštaplerom i čovjekom koji mu sve u životu sprdnja. Sprdnja si mi, bre, evo te za šovo ovde, dobar celi. Za zezanje, šta ti je, šta si se živjela da sam se zaljubio tebe? Bravo, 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 bravo. Ali možeš se ljubiti, mazi. Pa gdje sam se ljubio na silu? Pa mi se zbacao i meni ovako radi. Za tri deci rakije ću sode napraviti. Sram. Tri deci rakije i kolo mi pustiti. Da misli da sam dobio flajko rakije, možda mi se... To govori o tebi, za mene veritba bila prava. Ja sam pristala iskreno, sa moje strane iskreno. Pa svoje je bilo, zbog tebe se šov pravio da se zavrti malo priču. Me se održivio da se sprdam. A ti pokazuješ svoje pravo. Zapravimo malo priču da te bude... Mace je bila iskreno. Ali preterala ga u iskrenost. Preterala ga jebote život. Sprdaj se malo, ti je normalna. Šov pravimo... Umrtvila si se u realitu, daj malo se zavrti priču. Zavrti malo priču, me se održivio da se sprda. A ti pokazuješ svoje pravo. Zapravimo malo priču da te bude... Mace je bila iskrena. Ali preterala ga u iskrenosti, preterala ga jebote život, je. Sprdaj se malo, ti je normalna. Što pravimo, umrtvila si se u realitu, daj malo se zavrti i priča. Nije stvarno, da bi se zavrti. Ja koja imam armiju, ti meni kaži da sam se ja umrtvila. Pa zato i to trebalo da budeš imaš armiju. Umrtvilo ti se bolno, pa ga pojao, mrš. Te stvari nisu za sprdnju bolje. Ona je tebi iskreno rekla da... Kroz redove ne zna da se sprda, devojka, je. Kakve gredove? Duvaj ga i pusti me na mir. Sram te bilo, kažeš ljudima da je sprdnja. Gde ćeš? Bravo za tebe. To rade ozbiljni muškarci koji vere devojke. Želim da kažem pravilni tvorec da pošalje litru rakija za moju slavu. Znači, zbog ti direktna nominacija si rekao. Hvala Bogu, jedino sam zašla zbog direktne nominacije. Super, samo da ti vidim leđa. Ko? Ko gledam rade? Samo da... E, jebi ga ne. Samo da ti vidim leđa. I to je to. Pa vidi je greška. Boli me kurac. Samo ti kažem, nećeš ići u izolaciju.
Znao što su kući, rekli, ne ja, što meni ja ne glasam. Ja znam da neću tebe na ugućavu. Iz greške, Daško. A i ti si, brate, bitnije karika od mene. Ne mogu da toga pričam, ne smiješ. Ne smiješ ni ti, brate, ali mogu toga da bude direktno, Daško. Ali jedino,